čovjek nije drvo i vezenost je njegova nesreće. Oduzima mu hrabrost, umanjuje sigurnost. Vezujući se za jedno mesto, čovjek prihvata sve uslove, čak i nepovoljne, i sam sebe plaši neizvesnošću koja ga čeka. Promena mu liči na napuštanje, na gubitak uloženog. Neko drugi će zaposesti njegov osvojeni prostor i on će počinjati iznova. Ukopavanje je pravi početak starenja, jer je čovjek mlad sve dok se ne boji da započinje. Ostajući, čovjek trpi ili napada. Odlazeći, čuva slobodu. Spreman je da promeni mesto i nametnute uslove. Kuda i kako da ode? Nemoj da se smešiš. Znam da nemamo kud. Ali možemo ponekad, stvarajući privid slobode, tobože odlazimo, tobože menjamo i opet se vraćamo smireni, utešljivo prevareni. Ako je vraćanje cilj, čemu onda odlaženje? Pa u tome i jeste sve, vraćati se. S jedne tačke na zemlji čeznuti, polaziti i ponovo stizati. Bez te tačke za koju si vezan, ne bi voleo ni nju, ni drugi svet. Ne bi imao odakle da pođeš. Jer ne bi bio nigde. A nisi nigde ni ako imaš samo nju. Jer tada ne misliš o njoj, ne čezneš, ne voliš. A to nije dobro. Treba da misliš, da čezneš, da voliš.